i nekorektno da bi ja neke stvari komentirao. Ali ja ću samo jednu stvar komentirati, mislim da ćeš tu shvatiti sve. Znači ovako. Ja osobno, ovo je osobno, znači ovo nije Željko Sopić trener Gorice, nego je Željko Sopić. Nogometni trener. Tako je. Ja bih dao 2 litre krvi za Ostana Koršića i Ademija u Dinamo. I tu je početak i kraj. Iza toga neću ništa više komentirati. Okej.